Bence kurt şey hadi. Hay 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 ne ya sağ ben sağ olabilir. Doğru doğru sıraya şey. Ne bu ne yasma? Kardiyolog mesela žena lekar prethodni rezultati nizak šećer visok bilirubin. Sad da sve uradimo. Sad da neki lim pacifi ne problem. Sad baš visoko. 3,65. Evo ti odajni. Ali vidi, moram Što tu deliš? Pa, on se stavi po pola. Nima, ovo će nešto. Da, stavi. Ajde onda. Ima ti samo stavi. Ako ti neko uzme, ja Znači imala sam Gilbertov sindrom pre mesec dana, sad ga nema. Jel? Što živim? A Gilbertov sindrom je urođena bolest. Znači neko mi kaže da ima urođena bolest, onda bi kao ne može. Ja nemam pojma, ako ti se dešava opet, vodit će te opet po lekara, brate. Ma, Pešić, ko ti liče te putu. Nije nego kao krvna slika ne pokazuje ono zašto mi je rečeno da od čega bolam. Meni ništa ne znam. Pol u šoku sam rano. Još tražim taj bilirubin po ovome, kako treba. Razumeš, nije mala stvar ti neko kaže da boluješ od rođenja, onda kao sve okej. Okay. Ma nije to sprdnja, razumeš? Kao imaš urođenu bolest, metabolizma je dokao ovo kez. Pa dobro, možda su oni misle da imaš to. Ali da ti ne smete mu uzme nešto. Pa zbog čega napadam? Zbog čega mi pade pritisak, moram tako se podignuti na 60-40 objasni. Stvarno ne znam što se ti kaže. Kada ti bude opet kad budeš što te prekažeš? Nije ću ići opet. Kad je? Kad se budeš opet isto. Sve samo neće te niko držati ovde da imaš bilo kako tako. Ne, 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 to ćemo ja držati, ja ću što budu cebe, ću ovo vremena, nije jasno. Pa, ne, kako može lekar da mi kaže da bolim od nečeg od rođenja? Zato što je to njeno mišljenje možda na prvu kad isključiš šta ti se dešava. I na osnovu krvne slike od prethodnog meseca. Pa dobro. Ona mi je od krvne, preko krvne slike rekla, to nisam njih ništa rekla. Pa dobro, možemo tako šta se dešava, videla ofer da krvno slike. A sada ako ti se promenila krvna slika, da se promijenila krvna slika? Da. Pa šta vam dođeš? Jedeš, piješ, spavaš. Kako živiš? Isto mjesec dana i sad kad si učinu. Da, posljednjih mjesec dana malo po jednom bolji i spavim sve. Šta biš? Da se sliku neće. A, ma ne, ne kažem me lažu dobro. Pa ne, ne kažem me, nego ti kažem kao ovako uopšte. Ja ne znam šta se glavno ne znam. Šta ne znaš? Sad sam tako... E, sad sam još veća konfuzija. Znaš ako bi bilo lakše, okej, bole me, nečega treba biti nego sto to. Šta je sad konfuzija? Fokusiraj se na stresu. Da se ne stresiraš, da jedeš, da se spavaš, pratiš terapiju. Ne razmišlja o tome, da će ti bolje. Sve se vidiš tripovala. Čim ti nešto bude, bit će tebi bolje. Thank you.
ćere. Ma znam da ga ja bih volila da odim kod tog jednog randomnika, kažeš da mi pada pritisak, šta da radim? Znaš, ne mogu da živim s tim da mora da mi bude loša vitrina. Što mi, mislim, kapiraš? Lekar mi rekao, imaš to, to je to. Dobro, pomenula ti se krvna slika, jebe, mama, su ti mama. Ti si pomenula krvna slika, si videla prvu? Da. A šta hoćeš? Nisam videla prvu, samo mi reče ono šta je upoređeno. Upoređeno je taj šećer i biligubin. Šećer nizak, biligubin visok. Sad živam šećer taman, biligubin taman. Pa dobro, hoće bilirubina da ti se spave, pa dobro. Biliglubin, pardon. To sam imao tako.